na srpskom jeziku je objavljeno prošle godine, aprila meseca je izašao iz štampe, Šara bez kraja, Pirotski ćilim. Nakon godinu dana je izašla i ovaj engleska verzija, a da kažem, neko ko je zapravo potaklo da se objavi englesko izdanje jeste gradonačelnik Vladan Vasić. Prilikom uručenja izdanja na srpskom jeziku, njemu se dopalo kako to sve izgleda. Čak je, koliko sam ja čula, znači od direktora muzeja, da je on predložio da se štampa Šara bez kraja na engleskom, da bi se uvrstio u protokolarne poklone kada neko dolazi u opštinu. Tako da, eto, posle godinu dana je izašao, znači to je englesko izdanje. Ja ga videla nisam, znači čula sam od vas da je izašao iz štampe, znala sam da je izvršen prevod i znala sam da je ušao u štampu, ali nisam imala prilike da ga vidim. Da li razmišljaš o tome, u Švajcarskoj ima dosta Piroćanaca, da negde u nekom gradu napraviš neku promociju, da pozoveš ljude da se podsete na svoj grad, na sve ono što imamo? Pa kada budem došla do primjeraka na engleskom jeziku, ne znam, eto, još uvek ne znam koliko Piroćanaca ima u Švajcarskoj, nisam znači stupila u kontakt, znam samo za jedan odešnji par, to su Vlada i Nataša Đorđević. Za druge Piroćance još uvek ne znam koji su ovde. Inače, ovako, kad šetamo po švajcarskim gradovima, volim da zavirim u te antikvarnice njihove. Čak imaju i čisto izložbene salone koji se bave prodajom orientalnih tepiha i ćilimova, tako da uvek odem, znači pogledam, fotografišem nešto. Tako da, eto, ako mi se bude pružila prilika, svakako da ću ponuditi knjigu pa da uspostavimo nekakav kontakt. Pretpostavljam da će biti promocija ove knjige na engleskom jeziku i ovde u Pirotu. Ne bih znala, znači, ništa o tome da kažem, iz razloga što nas je to ova malo korona omela u mom dolasku u Pirot, tako da se, da kažem, vidim sa upravom muzeja, da se porazgovaramo i da se dogovorimo nešto oko promocije, da li će biti ili neće, zaista, znači, ne znam ništa o tome. Ali eto, ako se bude pružila prilika da ja odem do Pirota, onda ću svakako o tome i razmišljati.